Nadja. Nadja. Nadja, otvori Sonji. Nadja! Trepni. Znaš kako nokte traže žene da im radim? Jo, znači ne možeš da zamisliš. Katastrof. Mm-hmm. Ali te cimaju za depilaciju ili samo... Ma nema, ja, samo nokte. Mislim, ne bi trebalo ja i nokte da radim, razumeš? Kad sam radila diplomski iz čišćenja lica. Pa dobro, to je da. Nisam nikad ni htjela nokte da radim, ali... Čekaj malo. Bre, dete, ali si lepa. Svoje plećere, svoje plećerke. Ajde malo življe na smjeru. E, to. Bravo. Ovo je najbolje. Ajde. Gdje selfie, ovdje, ova. Bravo. Nećeš me kačati na Facebook sigurno. Daj, Nađa. Nađa! I ovaj ljaka si kako se obukao, molim. Gospodin. Gospodin čovjek, ne, stvarno, ovo je respekt za auto. Zovite. E, aj pa vidimo se poslije. Ne mogu da verujem da se prođu sa njim. Daj, Nađa, znaš od vrtića, ali trpiši ti mene, šta? Hvala, dalje. Izvinite, ulazi se dvoje po dvoje. Pa nas je ovdje troje. Pa vidim, ali procedura je takva, mora da se uđe dvoje po dvoje. A šta vam znači kad ćemo se svakako razvijeti? Stvarno mi je žao, to je iznad moje moći, ne mogu ništa da uradim, tako da... Šta se ovdje dešava? Pa, pokušavam da im objasnim da je pravilo tako da moraju da se slikaju dvoje po dvoje. Dobro, ajde, Marko, ti ćeš sa mnom da se slikaš, a vas dvoje možete zajedno. Što ste vi to tako odlučili? Što sam ja odlučila? Molim vas da požurimo, ljudi čekaju, pravimo red. Ljudi! Ljudi, šta ćete vi da pijete? Pa mi je ukusnica.
Pa gde ti ispala? Tako? Stavim. Čekaj, stavim još jednu. Hoću oko tebe, a? Ljudi, a igramo istine izazove. Taj, Nađe, nismo to igrali od osnovne škole. Šta ćeš? A istina. Kad si izgubio nevinost? Kad si izgubio nevinost? Sa 14 godina. Wow. Sad si gledam te, pa ti si sa 14 godina. Sa 14 godina. A dobro, nisi u vrtiću, ko bi ne vidio. Ajde, sad ti. Gde si bio na moru prošle godine? Na Zakintos. Na Zakintos? Kako je bila se ovdje jet ski, bre? Da bi si sa mnom, debil. Ljudi, neću ovako da se igram. Ću se igram. Ajde. Ajde, se igram. Istina. Istina. Luka. S tebi sviđaju dečaci. Ha?
Da. Da? Čekaj. Jel gledaš gej pornice? Gledaš gej pornice. Ajde, idi govno, Nađa. Hm? Šta? Šta ćeš? Istina. Tebi? Šta si, meni siđe dečaci? Da. Vi ne možete samo vas dvojice igrati. Izazov. Poljubi me. Šta? Poljubi me. Ajde, kopči Luki košulju. Ljubi ga po stomaku. Ljubi ga. Luka, ajde ljubi. Nađu po vratu. Ти руку под халину. Доле. Доле.